41-godišnji farmaceut Milan Đorđević nestao je na današnji dan pre 4 meseca na izletištu Bojanine Vode na Suvoj planini, a njegova supruga, brat i roditelji i dalje o njemu nemaju ni jednu jedinu informaciju. Milanova majka Marica Đorđević kazala je za portal Telegraf da policija nije zatvorila predmet o nestanku njenog sina, ali da istraga stoji u mestu. Sve je isto kao i 10. juna kada je nestao, predmet je otvoren, ali istraga stoji jer nema bilo kakvog traga, nikakvog dokaza. Ja policiju više i ne zovem jer dobijam uvek isti odgovor. Snaha je zvala inspektora i rekao joj je ono što smo toliko puta već čuli. Nadali smo se da će policija pregledom Milanovih telefona i laptopa nešto pronaći, ali ništa sumnjivo nisu našli, izjavila je Marica. Ona je kazala da su pre nešto više od meseca dana poslali dopis i zatražili od crkve odgovor na pitanje da li je Milan u nekom od manastira u našoj zemlji. Nismo još dobili odgovor, ali kažu da se na